Broj članova razvoja, koren iz 2 plus treći koren iz 6 na n, koji su prirodni brojevi je 35, a broj svih članova je deljiv sa 6. Broj iracionalnih članova ovog razvoja je. E sad vidite, znači kako izgledaju ove binomna formula, tako možete kucati binomna formula Stefan Spavić na YouTube-u i izaći će vam kako izgleda binomna formula i kako se dokazuje. E sad, kako izgledaju članovi binomne formule? Znači, to je n nad k, koren iz 2, n na minus k, puta treći koren iz 6 na k. Ok, znači ovo su nam članovi binomne formule. I sad, koliko njih ima? Znači, k se kreće od 0 do n, što znači da ih ima n plus 1. Kaže, broj članova je deljiv sa 6, znači da je 6 deli n plus 1. A prirodnih brojeva ima 35, što znači da, e sad, koliko ima prirodnih brojeva? Mora da bude n minus k deljivo sa 2, tako, znači 2 deli n minus k, i treba da, ako hoćemo prirodni, da k bude deljivo sa 3, znači 3 deli k. E, dobro. E sad, koji su sve, kad je n minus k deljivo sa, znači to je za n, ovako, prvo, zato što n deli ovo, vidi se da je neparan broj, ok, n je neparan, što znači da kad je k jednako 1, 3, 5, 7, znači za te k-ove, do, e sad neka je n jednako 2k plus, to jest n je zbog ovoga zapravo, nećemo k da uzmemo, znači n je zapravo 6t plus 5. Ok, zbog ovoga, i onda znači idemo do 6t plus 5, ali kažemo to je poslednji. Znači svi ovi ovde su k-ovi, tako da ovo važi. E sad treba da važi i da 3 deli k, što znači da imamo 1, 3, pa ide 5, dodamo 2, 2, pa onda je sledeći 9. Znači, zapravo su brojevi oblika 6 puta nešto, 6 puta m plus 3. E sad idemo do, koji će biti poslednji, takav 6 t plus 3, tako. Znači, to će biti k-ovi za koje je ovo prirodan. E sad, koliko ima prirodnih brojeva? 35. Što znači, za te k-ove ih ima, znači, ih 35, što znači da ovde, znači, 3 je prvi, pa ide 9, znači, ovo je prvi, pa ide 9, pa je sledeći, ovoj, treći, znači, plus 6, to je 15, to je treći i tako dalje. I vidite kako ide pravo, znači ide 6 puta ovaj minus 3, je li tako, znači zato što ovaj kad dodamo 6, to je 21, znači ide 6 puta ovaj minus 3 i tako dalje, cepamo do 35, znači 6 puta 35 minus 3, 6 puta 30 je 180, 6 puta 5 je 210, minus 3, 217. Ok, znači imamo 217 i to nam je poslednji broj, to nam je poslednji broj, evo ga ovde, poslednji broj koji je deljiv sa 3. Jel' tako? Jeste. Znači, to je poslednji broj koji je deljiv sa 3, dobro. I 35, 217, znači išli smo do 217 i na to kad dodamo 2, to je onda 219 i to nam je onda n. N je jednako 219. Boga mi, 6t plus 5, ako smo došli do ovog, 6 minus 3, 6 puta 35 je 210, ne, 180 i 210, 207 je ovdje. I onda je 209. Nešto da nije dobro, zato što zbog ovog, n plus 1 mora da bude deljivo sa 6. Ok, znači n je 209, 209 i sad treba odrediti, što se traži uopšte u zadatku? Znači, treba odrediti koliko ima iracionalnih članova, jel?
a broj iracionalnih članova ovog razvoja. Ok, znači svi su iracionalni, osim ovih koji su racionalni. Je li tako? A njih ima 200, znači koliko ima 209, znači ima 210 članova i ovih 35 koji su prirodni, oni su zapravo i jedna trećina, oni su racionalni, znači 1 plus 1, oduzmemo ove koji su, vidimo sad, ovdje imamo treći koren, znači moramo da idemo na 3, ovdje imamo n nad k, n nad k je uvek dobro prirodan broj, koren iz 2, ovo je paran, ovo je 210, minus 35, to je, pa da, to je to, nema ništa, znači ovi koji su, prirodni, oni će biti racionalni, ostali će biti iracionalni. I znači onda je to minus 685. I to je to. Dobro, nije bio lako i primjeni, ali dobro, završili smo ga. Pozdravljam vas.